Gospodin Tolić, ovih dana je Kori Udovički objavila informaciju koja je u ovom trenutku, da tako kažem, mnoge zainteresovala, s obzirom na to da je najavljeno da će preko 9000 zaposlenih u javnoj upravi morati da napusti posao. Ja sam malo čas razgovarao sa predsjednikom opštine Vladanom Vasićem, koji je rekao da Pirot nema razloga da brine. Kori Udovički je rekla da 80% opština imaju velike probleme, 20% ne. Dakle, ako je suditi po onome što je rekao predsjednik Vasić, Pirot je ovih 20%. Mi smo krenuli sada da razgovaramo sa direktorima javnih preduzeća o tome kakva je situacija kod vas. Dakle, koliko zaposlenih imate i da li je to dovoljno da funkcionišete, odnosno u kojoj meri se uklapate u ono što poručuje Kori Udovički? Pa dobro je da se sa tom pričom krenulo. Dakle, ono linijarno zabranjivanje svima, pa kome se kako padne je vrlo loše. Dakle, treba otkriti gde je taj višak, koga je napravio, pa ajde neko otkriva i razloge zbog čega i kako, pa neka to ide i dalje, ali sam ja i ranije govorio i bio siguran da Pirot nije u toj grupi koja je pravila viškove po osnovu tog, pre svega, stranačkog zapošljavanja, trošenja, bahanalija i tako dalje. Dakle, Pirot je i ozbiljna opština i ozbiljan grad, a ozbiljna su javna preduzeća, ali tako rekli smo da ta iskazana dobit govori o tome da su ljudi ozbiljni, da su preduzeća ozbiljna, pa očekujem da jedna analiza kada dođu na red javna preduzeća, mislim da će to biti odmah ili ubrzo posle ove analize koja je krenula i koja se radi, posle otpuštanja u lokalnim samoupravama i u ministarstvima, dakle jedan deo i gore, da će se raditi i sa javnim preduzećima i ja verujem da ćemo opet imati tu situaciju da Pirotska javna preduzeća ne da trebaju da otpustaju, nego će imati verovatno dodatnog prostora da uposle još nekoga, jer mi stvarno radimo sa manjkom radnika, na minimumu smo kapaciteta, mi smo od 193 po programu što smo imali pre dve godine, sada pali na 172 radnika i vrlo je teško jer stvarno i tih 193 su bili upravo upošljeni na pravi način, nije bilo viška ni onda, tako da nam je sada sa 172 radnika vrlo, vrlo teško. Da li to znači, po donošenju zakona, očekuje se da do jula mjeseca zakon bude donet, da ćete vi iskazati potrebu da zapošljavate nove radnike, jer s obzirom na brojne poslove, s obzirom na ambiciozan program, vi ne možete sve da realizujete, jer napomenuli ste da imate čak skoro 20-ak manje. Da, ma mi bismo i sada uposlili potpuno realno, dakle mi imamo poslove na kojima ti ljudi mogu da rade, dakle potpuno realno, mi smo proširili delatnost u ovoj godini, otišli još u 10-12 koliko sela, dakle tu radi još jedna ekipa. Dobili ste javnu rasvetu. Dobili javnu rasvetu, povećava se broj parkova, broj ulica koje mi održavamo, dakle širi nam se. Tu i parking servis. Tako je, širi se delatnost, a broj radnika nam stagnira ili opada, tako da mi imamo realnu potrebu za zapošljavanjem i jedva čekam da se to desi, dakle nama nisu problem gubici, nedostatak para, nedostatak sredstava ili šta već. Mi imamo i para i poslova i prostora da uposlimo još određeni broj ljudi, ne mora to biti 192, ali bar još 7, 8 do 10 radnika je nama neophodno da možemo da držimo nivo i kvalitet koji u ovom trenutku imamo. Čak život je to, čak u ovom trenutku ili u ovom vremenu vi imate taj odlazak radnika, neki u penziju, neki iz nekih drugih razloga, tako da sve to na neki način utiče na vaše poslovanje. Da, pa upravo smo mi tako namanjili broj radnika sa onom zabranom, mi smo, kažemo, 193 do 172, upravo su to radnici koji su otišli u penziju, neki su napustili firmu, neki nažalost preminuli, i mi smo ostali na ovom broju koji sad imamo i vrlo je teško organizovati rad, ali eto, naši radnici koji su ostali u firmi koje sada imamo stvarno trpe dodatni napor. Teško je, treba uzeti u obzir da moraju radnici iskoristiti godišnji odmor, mi ne možemo, nemamo onaj kolektivni, dakle mi svakoga mjeseca moramo pustiti 12 radnika, to je negde 14-15 radnika, pa oduzmite i njih, dakle svakog mjeseca ih nemate. Stalno imamo od 8 do 10 na bolovanjima,
mi radimo na otvorenom, uslovi rigorozni. Dakle, svakoga mjeseca mi nemamo preko 20 radnika od tog broja, od tih 172. Dakle, kada se planira rad, proces, mora se i to uzeti u obzir, tako da su nama radnici neophodni, imamo realna sredstva iz kojih ćemo ih plaćati i ja jedva čekam da se izvrši ta analiza i da se nama, verujem i za ostala naša gradska, pirotska javna preduzeća, odobri prijem i da time opet pokažemo da smo bili dobri i korektni i da jesmo dobri kao što i pričamo. To će upravo biti ta potreba. Da. S obzirom na sve ovo što ste rekli, s obzirom na to da ste dugo godine imate i dug politički staž i dug staž u radu lokalne samouprave i ovde u javnom preuzeću, generalno da izađemo iz okvira komunalca i Pirota. Ovo je veoma značajna, da tako kažem, veoma značajan zakon za Srbiju, s obzirom na to da u javnoj upravi ima previše zaposlenih. Jeste. Tu su i ministarstva, tu su i agencije, tu je mnogo toga, a veoma često se sruči sve na javna preuzeća na lokalu. Tako je, kako da ne, neko je morao da krene da rešava taj problem. Obično se to radi kad imate veliku podršku, Aleksandar Vučić sada ima tu podršku i dobro je da je krenuo da to radi. I hrabro za ovo reši. Tako je, i to mora neko da reši, da dovede na pravu meru. Što pre to uradimo, bit će nam bolje. I mislim da ćemo polako da se odviknemo od takvog zapošljavanja, od takvog razmišljanja, da čekamo na nešto što je nemoguće. Dobra je mera, treba je što pre sprovesti, na kraju treba odvojiti dobre od loših i ja jesam i zato da se lagano kreni u privatizaciju tih lokalnih javnih preduzeća, ako su ona loša, ako su ona gubitaši, ako prave štetu budžetu i građanima, zašto ne treba i tu krenuti sa privatizacijom. To je posebno. Siguran sam da dobre treba ostaviti, treba zadržati bar još neko vreme. Mi ćemo sigurno i sigurno i u ovom trenutku imamo nižu cenu od onih koji bi došli, ali loše svakako treba sankcionisati i staviti u privatizaciju. To je posebna tema o kojoj ćemo razgovarati. Hvala lepo.